вашего вот это запах именно за то, что описываю имею свои мышления, да само зеленило, да само, не знаю, шума, природа, если природа в смысле это траве, поляна, как бы рекло, родных поля, это и на земле, ива поля, как угодно. Ali nije baš tako, ima i ovakvih mesta kanjona gdje su samo kamen i nisko rastinje i sad ima i ponegde poneka jelka, ali to je pa ono kao slučajno tu zapalo pa je to izraslo i toliko. Jedan malo eto drugačija perspektiva na britansku klupu. Inače su temperature ovde preko leta bile, ako je recimo u Abbotsfordu bilo 25-30, ovde je bilo 40-42 stepena. Znači, u popodnevnim satima, kada računaš kao je dobro, sad će zahladi malo, ne. 2, 3, 4, 5, 6 puta po 40-42. Usija se valjda svo to stenje kamenje i čuda tako je su tu na putu pored puta i onda valjda to sve zrači tu po potu preko večeri i onda bude toliko vrući iz tog razloga. Dole je reka jedna, ne znam koliko se vidi, vidjet će se u nekom ponucima sigurno. To je Fraser neka, ona prolazi, sada ne kažem kroz cijelo, ali većim delom britanske Kolumbije, znači gore i čak u Prince George, to je nekih 700 km severno, pa ide i dalje tamo negde, valjda izvire, ako se dobro sećam, u Alberti. I završava se u Vancouver, uliva se u more tamo negde. More ili okijan što je. Tako da ona nas prati cijelim putem. Mislim, ovaj moj put od Abbotsforda do Prince George. To je to što se tiče kanjona i prirode. Sad ostatak uživajte u pogledu. A tema koju sam danas hteo da pričam, sam odvojio odavno da mi bude da mi bude tema, pa sam smetno sume i juče prekriče sam video podsjetnik za to, stavio sam sam sebi, ali eto nisam ni to dugo gledao, pa se naređalo puno podsjetnika, pa sam brisao ove koje sam otkačio i setim se, a vidiš ovo nisam pričao. A radi se o registraciji kola. Zato što recimo ja kada sam pre nego što ću da dođem tačnije raspitivao sam se o toj temi, nigde niko ništa nije snimio o tome što se tiče Kanade, znači pričam za Kanadu, niti je znao da mi objasni kako funkcioniše i sve, zato što su ljudi to jednostavno samo eto platimo to mjesečno, neka kao smiješna cifra i to je to kao. I sad meni je to bilo ok, dobro, lepo, nemaš tehnički pregled, nemaš ne znam druge zezancije, ali mislim zezancije, nemaš recimo mijenjanje tablice i ovo ono, znači kad kupiš na primjer, evo novi si ovdje, došao si, hoćeš da imaš vozilo, kupio si vozilo, odlaziš tamo na šalter, dobro, ja sam kupio to i to, dobro, tvoja dozvola, osiguranje, rekao, izvolite tablice, to je to. I te tablice te prate posle, kad menjaš kola, kad bilo šta radi, znači, s istim tablicama ideš, znači, ako menjaš kola, skidaš tablice koje si dobio tog dana, stavljaš na novi auto koji si uzeo,
drugi, ne, novi, nebitno. I u osiguranju, to ćeš već završiti pre menjanja toga sa kola na kola, ali nema vezu. I u osiguranju kažeš, ne vozim više taj i taj auto, sada vozim ovaj auto. I oni prilagode mesečnu ratu, počev od, od tog dana nadalje, do isteka registracija i tako da se izrazi. Jer jednom godišnje obnavljaš osiguranje. Znači odeš tamo, dobar dan, evo ističe mi osiguranje tog i tog datuma i on ti kaže, a dobro, evo izvolite toliko para za vaš auto, nemate nezgode, nemate ono, nemate ono i tako dalje i onda platiš toliko para i voz. Znači nemaš tehnički pregled, nemaš ništa drugo, znači bukvalno samo eto, odeš tamo, platiš osiguranje voz, mislim platiš. Ne moraš ni da platiš odmah nego na rad, ali samo da ti produže. Znači na kompjuteru da ti aktivira, da produži osiguranje i namestiš tamo na bankovnom računu da ti automatski skidaju mesečnu ratu i znaš, ne zanima te ništa to. Ni ne znaš nego eto, to se sve dešava nekde tamo u pozadini. U svakom slučaju, znači ja sam se raspitivao oko registracije, niko ništa nije znao da mi kaže. Srđan i Olivera su donekle nešto tu obradili kad su oni registrovali svoj auto. Bila je priča da, eto, da se ponese unazad koliko god možeš polisa osiguranja, da se vidi tamo da nisi imao štete, da bi ti bilo osiguranje niže ovde. Jer se ovde računaš kao novo vozač, ako se vidi tamo neko iskustvo, na papiru dokazano i da nisi imao nezgode i ovo i ono, onda će ti oni ovde umanjiti to osiguranje. Znači, nebitno za koji auto, nego će samo umanjiti za neki iznos. I, znali smo, znači, da ne smeš da imaš štete. Ako napraviš štetu za koju si ti odgovoran, onda ti se osiguranje povećava. I to je to. I kada se desi neka šteta, tvoje osiguranje pokriva to, mislim, ako si ti kriv, tvoje osiguranje pokriva tu štetu. Znači, da li si, ne znam, polupo brani, krilo, par, ne, pojma nija šta. Pokriva, servisira ga tamo ta služba ICPC-a, to je isto i oni što rade sa dozvolama, nećete verovati. Znači, drže osiguranje, drže dozvole i u principu to što je vezano za kola. I imaju i svoje te etomitanitarsko-limarske radnje gdje ti oteraš auto na popravku kada je preko osiguranja ta popravka. Znači, od šoferke, limarije, motora, menjača, znači šta god da si razbio klupo, ili ako je neko drugi bio kriv, platit će njegovo osiguranje to, odnosno njemu će ići račun veći za sledeće osiguranje, ali je tvoj auto popravljeno, najverovatnije u tom ICPC-u i to je to, mislim nekog od njihovih tih garaža. I mene je zanimalo kako se to obračunava, šta je bitno, šta da li je bitna veličina motora, ne znam, snaga, godište, ovo, ono, niko ništa to nije znao da kaže. Svi su znali samo, ba, mi platimo, ne znam, 100, 150, 200 dolara mesečno, zavisi koji auto i tako dalje, i kao, to je to, znaš, ne zanima me nešto puno sad to da se bavim s tim, i to je to. Tako sam ja odlučio pre nego što kupim auto da odem do osiguranja i da se raspitam o tome. I došao sam na šalter i pitao, dobar dan, treba mi informacija za osiguranje, ali ima prvo neki online kalkulator da ja mogu sam to da vidim kako šta. Pa nemam, ali kao evo možemo mi da izračunamo, recite šta vas zanima, znaš. Pa reko, zanima me šta tačno utiče na cenu, da li utiče, ne znam, veličina motora, godišnji automobila, znaš, tako dalje. Pa ne znam, evo, kažite mi vi koji auto vozite, pa ću ja da vam izračunam. Pa reko, ne vozim ni jedan auto, hoću samo da vidim od čega zavisi cena, da bi znao šta ću da kupim. Znači, ako mi kažeš da je za
male automobile od 1000 kubika, registracija duplo veća nego za velike pick-up trakove od 6000 kubika, onda ću da uzmem veliki pick-up i zabolimo, znači ako mi je jeftinija registracija. Ili ako je kontra, onda ću uzmem ove male automobile, znači ne znam. Pa kao, da, ne možemo tako, moramo neko kao, rekao dobro, ajde, daj mi, ne znam, kontu Odisej, to sam gledao u tom trenutku, minivan, minivan Kontin, 3500 kubika, automatik, mislim, dobro, ne dovedem to automatik, 3500 kubika, 2002. godište. I on je sve tamo to uneo, i izašlo je, recimo, mesečno je nešto oko 95, 100 dolara, tako nešto ide, možda 105, sad ne sjećam se tačno. Mesečno na 12 jednakih mesečnih rata, znači nema, znaš, čekova, kamate, ono, nego jednostavno podeljena na rate, možda ga platiš i u celosti kako hoćeš. Što reče Željko jednom priliku kad smo se videli, kaže, o, kaže, to je lunarno plaćanje. Što ovaj, konkretno uzom Srđanov primjer, kaže on vrši lunarno plaćanje, kaže ja sam izvršio solarno plaćanje i ja kad sam kapirao šta je rekao, počeo se sve, stavio se tamo u Walmartu, tamo smo se sreli. Lunarno ili mesečno i solarno ili pare na sunce, sve odjednom. Tako da eto da znate, znači to je, postoje dve vrste, može lunarno i solarno plaćanje da bude. I ovaj, znači mesečno je bilo tako cifra, eto, aj nek da bude 100 dolara. Dobro, i onda mi nije mrzelo, sledeći put odem u neko levo osiguranje, jel monopol drži ICBC i katalog po kojem se računa i sve, tako da nebitno je gde god da odeš, znači samo gledaš šta ti je bliže, to je to. Ja sam otišao na drugo mesto da proverim za drugi neki auto koliko bi bilo i onda sam naveo, ne znam, u to vreme sam gledao Mercedesa, koji sad i vozim, ovaj ML, koliko bi bilo za njega i oni su mi izračunali tamo nešto, evo danas recimo je cifra koju plaćam 94 dolara mesečno, znači Mercedes 320 ML, 3200 kubika, 2002. godišnje. Znači 94 dolara mesečno, pa puta 12 meseci, znači 1200 dolara je godišnje. Šta je dalje, šta sam ja dalje pitao, rekao ok, ako slučajno promenim auto i sad hoću da uzmem recimo C klasu 2007. godište, na primjer, šta se onda dešava, kaže, ništa, samo dođete sa tim papirima, to ovaj, preračunamo po godištu i vrednosti auta i damo novu vrednost, ako je niža, bit će vam niža rata, ako je viša nego ML, bit će viša rata i to je to, znači, ništa specijalno. Znači, tada sam zaključio, znači, da se u stvari tu radi po katalogu koji izbacio ICBC, znači to je državna ustanova, kao što imamo i mi Automoto Savez katalog tamo i po njemu se određuje vrednost auta, znači gleda se godište i vrednost auta, znači ne zanima ih da li je motor od 2000 kubika, od 5000, od 10000 kubika, znači totalno je nebitno, ali šta je recimo bora. Evo uzet ćemo za primjer ML, imao si ML 230 da kupiš sa najmanjim motorom, znači 2300 kubika, kad je bio nov, on je koštao, na primjer, sad totalno lupam cene, samo dajem primjer, znači on je bio nov 30.000 dolara. ML 320 je bio 40.000 dolara, ML 430, znači motor 4300 kubika, on je bio 50.000 dolara, ML 500 je bio na primjer 60.000 dolara i ML 55 AMG verzija, on je bio 90.000 dolara, znači na primjer. I sada ti kad dođeš i zašto njima nije bitan motor u stvari, iz
prostog razloga što on gleda katalošku vrednost tvojeg auta. Znači, neće biti ista kataloška vrednost za stari ML star 15 godina ili nebitno 20 godina, ako je, evo opet Radova na putu. Znači, neće biti ista vrednost ako je ML 230 ako si kupio nov i ako si kupio ML 55 AMG. Samim tim, opadanje vrednosti tokom godina kroz katalog, oni će isto to računati više. Znači, i zato ćeš ti platiti više ako voziš ML-a, recimo 55 AMG, u odnosu na ML 230 AMG. I to je to, znači, prosta, prosta računica, nije ništa bitno koliko je, znači, koja je kubikaža, koja je konjaža, znači, to je totalno sve nebitno. Gledaju samo tu katalošku vrednost i godine. I na osnovu toga ti daju, znači, proračun. I sad, za koji god auto se uhvatiš, jer ja, ajde, ja sam malo onako poremećen što se toga tiče, pa sad ja hoću da bude što jači motor, što sportskija varijanta, znači ti moraš da gledaš neku sportsku varijantu, neku, znaš, ono, sportska varijanta je uvek bila kao nova skuplja, ili sa jačim motorom ili već, i onda ti samim tim i registracija sada, odnosno osiguranje će ti sada biti skuplje. Nije to sad, ne znam, neka razlika u ceni velika, recimo u odnosu na 90 dolara, bit će lupan 120, 150, znači, nije to bog zna koja razlika, ali godišnje, znaš, kad bi ga godišnje platio, znaš, malo bi to i osetio, ali opet, s obzirom na ovde koju platu imaš, nije toliko ni bitno, znaš. Ako ti je merak da voziš to, kupi, vozi to, znači, moći ćeš sebi da priuštiš. I sad šta se dešava dalje? Znači, ja sam našao na oglasima auto koji ću da kupi, znači taj ML 320, jer mi se u tom trenutku činio ekstra povoljno, i jeste bio ekstra povoljno za to godište i sve to, i odlučio sam se da ga kupim. On je bio 2500 cena na oglasima, 2500 dolara. Nemam kako da odem tamo, dok sam ja završio, to još nisam počeo da radim, nego sam išao na polaganje vožnje, odnosno na časove vožnje i sve ostalo za kamion. Dok sam završio sa tim dnevnim obavezama, već ono, sprkava se, nemam koga da zovem da me odveze, jer, znaš, Srđan je bio na putu, Aleksandar na poslu, ne znam, sve koje ja znam u tom trenutku koji su imali kola nisu tu. I šta ćemo, ajde, uzmemo ovaj, kako se zove, nije taksi, nego ovo sranje preko aplikacije, Uber. Da uzmemo Uber, idemo da vidimo auto. Uzeli Uber, do Maple Ridge, ne znam, tipa 35 km, 60 dolara. Pa, šta radiš, nema drugi izbor, ajde. Hoću da idem da vidim, mislim da je okej auto. Znam za Mercedes da je pouzdan, znam da je taj menjač dobar, znam da je motorna lana, znam neke takve stvari oko Mercedesa što su meni u tom trenutku bitne, da nemam dodatnih troškova odmah u startu kad krenem da ga vozim, i to je to. Znači, samo da vidim da li ga je lepo održavao čovjek, kako jeste, kao što piše da jeste, to je to, znaš. I ispričam ja sve to majstoru iz Ubera, i on kao, a, dobro, dobro, super, evo ja ću biti tu, sačekat ću, znaš, pa ako vam treba povratna vožnja, jer ja nemam koga odavde da povezem, preko ok, nije problem, važno. Jer smo išli sa dve bebe, svi kompletno, ne možda ideš sam. Ja, znaš, da žena dođe posle, ja ne sviđa mi se, znaš, ne, svi idemo lepo u kole i ajmo. I uglavnom, tamo, tim čovekom se nađemo, auto ok, provozo ga, nema, znaš, ono, nema grešaka, nema zajebancije nikakvih, stvarno je sve to što je on rekao. Ispričavam, prodajem ga zato što imam novi 2008-2009. godište, ovaj kao, eto, sad više stoji nego što se vozi, znaš, greota, vamo tamo, prodavao ga za 3000, znaš, sad ga spustio na 2,5, jer dosta zovu, niko ne dolazi, znaš, me rekao, znam, pratio sam ga, ali nema veze, aj ćutim sad i sve. I
i kao, znaš, tu sve okej, okay, dobro, odlučio se ja da ga uzmem i rekao šta sad? Kaže, ništa, evo ima ovdje u tržnom centru kao taj osiguranje za prenos, pa kao možemo tu da završimo sve to, dobiješ ti tablice i teraš. Jer u tržnom centru završavamo sve to oko prenosa. Da. Dobro, ajde. I idemo mi u tržni centar, znači ništa, ja nisam davao pare nikakve nikome našu. Idemo da završimo prenos. Pone on te papire od auta, dolazimo do šaltera tamo, nigde niko, znači u tržnom centru dva šaltera, ko ono što imaš za, kod nas, za recimo lupom SBB ili ono kad dođeš pa, kako se to zove, uslužni, nije uslužni centar, kako se zove, nije ni bitno, znaš na što mislim, kancelarija, znači Telekom, SBB, bilo ko. Tako i ovo, dobar dan, kako mogu vam pomoći, tako i tako, treba, dobro. Trebaju mi vaša dokumenta sa slikom, pošto ja u tom trenutku nisam imao još dozvolu sa slikom, nego neku learner's license papir običan. A to sam uzeo da bi mi osiguranje bilo jeftinije, zato što ako imaš evropsku dozvolu, osiguranje će ti biti skuplje. Ali sam imao klas 5, odnosno za auto, ne za kamion. Kamion mi je prošlo još neko vrijeme dok sam dobio i onda tako da sam za tom klas 5 došao i pasoš sa slikom, znači dao mu i on je sve to tamo na krpetu, kompjuter, adresa, krpetu, sve ok. Auto to i to godište, aha, cena je toliko, tablice vam trebaju predposljednje preko da. Dobro, nove tablice, vamo tamo, ukucao sve tamo. Pa ne znam, eto, 10 minuta mislim da je mnogo. Završili smo sve, izvolite tablice, izvolite papire od kola, ovo čuvate. Vlasnik u ovom je vratio neki papir od njegovih tablica i osiguranja. On je svoje tablice puno sa sobom, na auto smo našrpili moje tablice. I to je to, od tog trenutka auto registrovan na mene i narednik do duše 3 mjeseca, jer nisam znao kako da aktiviram ono plaćanje mjesečno, pa sam samo na 3 mjeseca uzeo platio cashom, ali posle toga sam produžio na godinu dana, znači posle ta 3 mjeseca. Ali sam mogao i odno da sam znao na aplikaciji, nego nov, znaš, pa ne znaš sad kako se šta radi, sad znam, ali dobro, jebi ga. Uglavnom, na 3 mjeseca sam to prvo osiguranje uzeo, platio cashom, izašli napoj, zašakali tablice, sredi i voz, to je to. Maknem vozaču, ubrži, sve okej, okay, uzeli smo auto, znaš, i on ja da šta će vrati se ovako. I još mi je vlasnik rekao kao napunio sam ti rezervoar, znaš, nema šta da brineš. I ja rekao, dok ne radi ti kazaljka za gorivo, znaš, skut ti je kao jedina mana, ali da znaš kao napunio sam ga, nema šta brineš. I ja rekao, dobro, i sad čuo sam ja to, ali nisam ja bio siguran da li sam ja dobro razumio, rekao, ajde stane na pumpu, posle ne znam nija 10-20 km kad ono stvarno pun stalo 7 litara goriva. E, a posebna priča to za pumpu, to ću da napravim poseban video. Plaćanje goriva, pošto ovdje ide, plaćaš karticom na pumpi, na samoj pumpi, znači ona, kao recimo u Beogradu što ima u Južnom bulevaru, ona Nisova pumpa, jedna jedina, gdje 26-ica pod maksimum gorkom. 26-ica da prolazi, znači možeš da platiš karticom, da ne moraš ulaziš tamo unutra ili ništa, nego platiš, onda sipaš, on ti svuče s računa to što si sipao i ćao. E, ovdje tako funkcionišu sve pumpe, i za kamion, i za auto, s tim što je malo drugačija procedura za kamion, treba ti, ne znam, šifra, treba ti ovo, treba ti ono, jer imamo karticu koja je company card, znači firmina kartica, a za ovo sipaš sa privatne kartice normalno. I onda malo drugačije, ali ću to snimiti jedan poseban video, to mi to sam se setio isto bio, pa nisam stavio podsjetnik, evo sad zato sam rekao u videu 16 puta da se setim kad budem video editovo i sve to. E, uglavnom, znači 7 litre goriva ostalo, ništa sede i vozi dalje, znači platio čovjek 83 litre goriva rezervoar, on je toliko platio, kao eto to ide sa auto gratis. Hvala, rekao, super lik, ovo ono. Ispostavilo se auto tip top, znači održavan sve na vreme, nikakvih
problema, evo, posle 6 mjeseci vožnje, nikakvih problema sa autom, mislim, nisam ni prešao ne znam koju kilometražu, možda 6-7 hiljada za tih 6 mjeseci, ali, znaš, ono, bez ikakvih problema, bez ikakvih, ono, nema check engine, nema razbijena stakla, nema, ma, nema nedostatak. Znači, u branici su do duše oštećeni nekoj kukom na parkingu, u Rikard caknuo ga u branik i polomio, i to je to. Znači, sve ovo ostalo je netaknuto. I te branike, eto, kreten nađem bio za, našao sam bio za $100, dva branika u boji karoserije, ja rekao, a, ako sam našao sad na Facebooku, rekao, vidjet ću onda neki put kad budem to malo krenuo da sređujem i sve. I posle toga više nisam našao nikad dva u crnoj boji, našao sam ili jedan prednji ili jedan zadnji, ali su malo cene, otišao sad su valjda od $100 je komad, nemam pojma nije, ali dobro, nije ni bitno. Nisam se ni bakta s tim da ih menjam, jer bukvalno ništa nije ni pomereno tamo sa nosača, nego samo ta rupica ima da je kuka tu aknula i malo se to, eto, onako to puklo, racvetalo se malo, ali to eto, toliko nije to, ne znam koja. Ne diramo ništa, sve ok, osiguranje to najnormalnije, ono. E sad, što se tiče samog osiguranja, tih 10 minuta razgovora, kaže, kako ćete da koristite auto? Ja sad gledam, nemam kako biš, kako ću koristiti, ne razumijem. Vozim, ne shvatam pitanje. Pa kao, jel ćete ga koristiti za do posla, jel ćete ga koristiti kao za vožnju i zadovoljstva ili za vožnju, šta još rekao, neke 3-4 kategorije, ne znam ni ja. I sad meni ovaj vlasnik kasno uspeo da kaže, kao treba si da kaže zadovoljstva, jer je to kao najjeftinija opcija, ja sam rekao do posla. Kaže, jel ćete prelaziti više od 15 km, jer je to 15 km neka cifra, preko 15 km je neka druga cifra. Ako prelaziš više od 15 km od kuće, od mesta stanovanja i mesta posla, znači ako si naveo da ću da radiš, ja razmišljam, pa ne, rekao, imam 6-7 km do posla, rekao, neću, tu mi je Walmart, tu mi je sve, znači neću više od 15. Dobro, 15 km. Ako pređete godišnje manje od 5000, možete slikati kilometražu, dobijate 10% umanjenja za tu proteklu godinu, ili ćete smanjiti sljedeću, sad nisam ni taj deo baš najbolje razumeo, ali mora slikati kilometražu da ga odneseš i da slikaš posle kada dođeš da ga registruš, mislim, novu registraciju da obaviš. I sad sve to meni, znaš, malo onako, prvo to slikanje. Kako rekao, to sad funkcionira, znači sad ja uzmem da slikam i slikam na 4897 km i odnesem u tu sliku, a prešao sam 6 puta više, i odnesem u tu sliku i pokažem, ja ću, aha, dobro, evo, 10% osiguranja umanjujemo. I niko to ne kontroliše, znači ne izađe službenik da vidi koja je kilometraža, mislim, bar mislim da ne izlazi, jer nisam ja to tad ni aktivirao ni ništa, tako da nije izlazio, ali mislim da ne izlazi, da ne provjerava, znaš, to je sve na poverenje, znači, ok, super, ali mislim se, ako dođe nas više sa Balkana, pa mi ćemo svi da prelazimo 1000 godišnje, nema sila da pređemo vidjeti, jer mislim, jeftinije osiguranje, pa mislim, da kako, ali dobro, da zanemarimo to, ajde, ok. I kaže, na rate ovo ono, rekao, to znaš, ne mogu i nisam mogao da se smislim kako i šta. I šta me je još pitao, zadovoljstvo ili posao, 15 km, i da li će još neko voziti taj auto osim vas? Ja sad razmišljam, rekao, ok, žena ima našu dozvolu, ali neće da vozi, zato što neće, ovako, eto, neće da vozi, ne znam zašto neće, pitajte u komentarima, govorit će ona. I tako da sam rekao, ne, neće niko osim mene, i to je bilo to, znaš, vamo tamo, hvala, doviđenja. E sad, jedna zanimljivost, kad je drugar, isto Marko iz Crne Gore, on kada je registrovao auto, njemu
je rečeno, kao možete 12 puta u toku godine, znači jedno mesečno praktično kad bi ga podelio, da pozajmite auto nekome i kao to ne spada pod osiguranje. Ako više od toga, onda kao morate to doplatite da će još neka osoba voziti. I on kao, ne, ne, pa kao neće niko više osim mene voziti, ali je pitao, znaš, nije mogao da, da izdrži, pitao, kao, a ko će da broji tih 12 puta? Kaže, vi. I kaže, i šta sad, i ja dođem i kažem vama, ne, ne, niko ne vozi auto, samo ja, a ja sam ga pozajmio 4 puta. Pa kao, da, teoretski možete to, ali kao to nije lepo, kao pa nećete to valjda da uradite. Ne, ne, pa neću, kažem, nema niko drugi, ali znaš. Tako da je to njima sve nešto na poverenje. Ja se nešto mislim, evo te, vi živite u 21. veku, pa ovde prevario bi svako svakoga za 50 centi, a ne, mislim, ne ovde, nego inače u svetu. Ali ovde su ljudi još, znaš, evo, to je ono što sam ja pričao, bogata država, znaš, nemaju stres, nemaju zajebancije, nemaju ništa, srećni, nasmejani, imaju poverenje u ljude, empatični su još uvek, znači, sažaljevaju neke druge ljude, sa, ne, mislim, kao što je nekada bilo tamo, u neka naša tamo stresna vremena, što je bilo, ne znam, pre 80-ih i tamo. Kad su pričali, mogu si da spavaš u parku, niko ti ništa neće i ne znam, tako te priče. Svi smo to čuli. E, uglavnom ovde još uvek to tako ovaj, sve lepo funkcioniše i kaže, znači, kao vi ćete brojati, znači, i šta sad, na primjer, ako pozajmi auto 12 puta i 13 puta kada kaže da mi pozajmiš auto, ja mu kao, ne, ne, ispunio si 12 puta, kao to je to. Pa kao da, to imate pravo da mu kažete i kao, znaš, on neće hteti da vam traži više. I vi kao, dobro, ok, to je to, kao, dobro, ok, ajde, super. E, uglavnom to su, znači, pitanje koje vam agent osiguranja ovaj, postavlja. I, znači, odgovori su sledeći. Koristit ću auto za zadovoljstvo, prelazit ću manje od 15 km od mesta stanovanja i neće niko voziti osim mene. Ili, ako će voziti vaša žena ili nebitno bilo ko, dete, kogod, znači, navedete još neke osobe koje će voziti da bi osiguranje pokrivalo i tu osobu ako, na primjer, neka šteta se dogodi, osiguranje pokriva, znaš, ako je osoba neosigurana, je onda si malo u problemu. Mislim, u stvari, vjerovatno ta osoba, ne znam. Mada imaš opet pravo, pozoriš 12 puta, pa kapira, možeš i ženi da pozoriš, ali sad ne znam, ne mogu da kažem, ne znam. Znači, kako bi to tačno funkcionisalo, nisam siguran. U svakom slučaju, niko osim mene neće voziti i to će ti biti neka najjeftinija premija osiguranja. E, dalje, šta me je čovjek pitao, kaže, da li želite da osigurate auto protiv krađe? Rekao, ne. Kaže, znate, ako nekoga ukrade, kao ICBC vam neće nadoknaditi štetu, to vam je onda, znaš. I ja ga gledam, rekao, pa da li misliš da će neko da ukrade 2000 drugo ML-a u Kanadi, znači auto koji je 2500 dolara. Ako će ga ukrade, nego ukrade, nego vozi. Mislim, ima pravu zaštitu, neku fabričku, tako da nije baš ni lako da ga ukrade, ali eto, ako hoće, neka ga vozi, znaš. Pored toliko kola i standarda, to je ovde sramota da se vozi, znaš. Ne, bukvalno, ali ono, znaš, da, mislim, ko i zašto bi ga ukrao? Pa i u delo je da ga razbača, on, pitanje da li bi dobio ovoliko, znači. Kao, dobro, okej, da li želite osiguranje od, od vašu, nešto kao kasko kod nas, znači, vas da osiguramo da ako napravite neku štetu, da, znaš, kao budete pokriveni, ne. Kao, ali ako budete udarili nekoga, znate, vi ćete biti krivi i onda ćete platiti iz svog džepa. Dobro, znam, ne planiram da udaram auto, ne planiram da ga vozim. Pa ne znam, ali nikad ne znate kad to može da se desi. Znam, neko ne brinite, ništa, sve u redu. Neću ništa, najosnovnije osnovno osiguranje, molim vas. I on kaže, dobro, okej, nema problema, i to je izašlo 94 dolara. E sad, šta se dešava? Zašto je, recimo, Oliveri i Srđani ispričana priča da kada napraviš neku štetu, ti
speed, osiguranje ti pokriva tu štetu, ali će ti osiguranje u buduće biti skuplje, zato što ti oni prodaju kasko osiguranje. I sad, to vozači, znači ne mora budu profesionalni vozači, ali vozači koji voze, znači koji se bave poslom vozača, eto da se bolje izrazim, ljudi koji se bave poslom vozača to znaju, mislim pričamo Kanađanima. I oni uzimaju osnovno, najosnovnije osiguranje i to je to. Ima izuzetak, mislim, ali to je to. Ostali ljudi nemaju pojma šta plaćaju, niti ih zanima. Jer njemu da li je 90 ili 150, njemu to kao, ma nema veze. Jer on ode u restoran, potroši 100, 120 dolara, 150 dolara za obrok. Mislim, porodični ručak. Znaš, tako da njemu, da li 90 ili 150, njega totalno ne zanima. Njemu kaže, aha, 150, dobro, izvolite. Da mu je rekao 250, dobro, izvolite. Znaš, njemu to nekako nije bitno, boli guvo. To je ono što je pričao, standard. E, i onda, oni tebi prodaju kasko osiguranje i ti sad kad napraviš nešto, znaš, ti si kao pokriven. I on ti tamo skida posla i doda na osiguranje, to je cifru, ako napraviš neku štetu i to. Ako izabereš ovako ko što sam ja izabrao, onda ti je finije osiguranje, onda totalno nije bitno da li vozi neko drugi, da li ovo, da li ono, da li je, ne znam, da li si imao iskustvo od pre, da li ovo, da li ono, znači sve to ti traže zbog kaska, da bi ti umanjili ili uvećali iznos kaska. Ako ti je samo osnovno, najosnovnije osiguranje, kao što je kod nas, najčešće je izabrano osnovno osiguranje, onda njima ovo ostalo totalno gubi smisao. Jer zašto? Neće naplatiti, nećeš ti naplatiti, to je štetu od ICBC-a, nego ćeš dati pare iz svog džepa. Neće samim tim ICBC reći je poveća ovome ratu zato što smo morali platiti toliko i toliko, znači tebi će biti rata isti i dalje. I to je to, znači, prosta matematika. E sad, šta je ovde sa njima, zašto svi plaćaju kasko? Eto, ko što rekao, većina ne zna, pa čak ni naši, što je meni izuzetno čudno, znači naši ljudi koji su došli ovde, pričamo o ljudima koji su tek došli i na početku ono, počeli eto, ajde da žive, krpili kraj sa krajem, da niko nije odlučio kao, a čekaj da se raspitam da li može registracija mi bude niže, nego ne, koliko toliko, evo izvolite. Znači, šta ti da očekuješ onda od prosječnog Kanađanina koji zarađuje, ne znam ni ja, x hiljada dolara i boli ga guzica da li je 100 ili 150 mesečni trošak. Znaš. A meni to nekako bilo malo, znaš, ajde istražim ja to i zato evo pričam. Znači, nevjerovatno mi je samo da se naši nisu raspitali, niko ranije da se nije raspitao, da vidi kako i šta i zašto, nego su svi lepo to plaćali i kao, to je to, mora da platim, znaš, ne razmišljam dalje o tome i ćao. Tako da, eto, za neke buduće ljude, mislim, buduće žitelje Kanade, da znate, ajde da se opet ogradim, da znate kako u BC-u funkcioniše to, znači vi koji dolazite u BC, jer i Olivera i Srđan su pričali 100 puta u svojim videima da je jako bitno da se štedi svaki dolar na početku, da ti treba para, da ono, pogotovo ako si vozač kamiona i dolaziš sa tim zanimanjem, jer ćeš morati da, odnosno, platit će možda firma školu, ali ćeš ti morati da kreneš, da vraćaš na rate, da platiš stan, da odano za to vreme trošiš pare koje si donio iz Srbije. I onda će se značiti koliko god to malo zvučalo i tih 50-100 dolara od osiguranja mesečno. Jer treba će ti, znaš, za hranu, za kiriju, za ne znam ovo, za ne znam ono, znaš, to da baciš tamo zato što ne znaš nešto. Bolje evo sad, od toj da si video, znaš, uradit ćeš tako i tako i to je to.
Tako da, da eto, to je što se tiče osiguranja. Ako nešto nisam pokrio i rekao šta vas možda još zanima, pišite u komentaru, ako znam, objasnit ću, reći ću. I to je to. Jer čini mi se da sam sve pokrio šta se meni dešavalo i šta je mene zanimalo i mislim da neće nikoga više od toga zanimati. Ali eto, ako imaš neke dodatne pitanja, znači slobodno pitajte i to je to. Još uvijek prolazimo inače kroz kanjon. Sada je malo zeleniji nego tamo. Ali proteže se sve tamo do kopa, tako da tamo gdje je najnepoznatiji poznati John šetao, trčao, bežao od policije, vozio motor po zimi i skoro po snijegu i tako dalje. Ali to će biti u jednom posebnom videu. Hope i zašto je Hope poznat. Možda neki već i znaju, ali eto, za one koji ne znaju, bit će jedan poseban video. Jer se sprema 40. godišnjica od tih dana kada je John, najnepoznatiji poznati John, šetao, kako se zove, Hope-om i pravio zavrzlame sa policijom i šerifom. Eto tako. To je to, pa se vidimo u nekom sljedećem videu. A do tada gledajte da se subscribe-ujete, ako nije problem da bi ja bio po algoritmu na što više adresa poslat. I lajkujte, eto, nije vam ni to, samo čukneš tamo, odgledaš, čukneš, ništa se ne plaća, znači ni taj subscribe ni like, tako da tebi ni žepa ni u džep, meni će eventualno nešto da znači i to je to. Jer dosta sam uložio sad u opremu ovu za snimanje. To ću snimiti jedan kratak video, 2-3 minuta, nemam potrebe više o toj opremi i sve šta sam nabavio da bi se vidjela ovakva slika kako se vidi sada. Tako da, da eto, podržite me. Mislim, subscribe, like, ništa specijalno. Share ako hoćete, možete, znaš, da shareujete neko da gleda i taj neko drugi, a ako ne, aj, manje bitno, mislim. Bilo bi lepo, ali nije toliko bitno, aj. Samo je bitno subscribe, like. I to je to. Eto, hvala na gledanju, pa se vidimo.